Pesma je posvećena tom drugom delu ljudi koji su sinoć kukali na društvenim mrežama kako nemaju svoju drugu polovinu, pa eto imaju bar moju pesmu da slušaju. Neki imaju sebe, makar šta. Tako je, pa to je sasvim dovoljno. Pa evo, ti nisi kukala, tako? Ja nisam kukala. Još se nisi zaljubila, kao što kažu, pa, izvori bliski tebi. Pa ovaj nije, ja sam dala izjavu juče za novine, to jest danas, mislim da to je izašlo, da se jesam zaljubila. Dobro. I da, da imam dečka već neko vreme, ali on van Srbije, tako da sam to sklonila od javnosti, tako je ostala na tome i ostaću na tome i to je to. Daleko od oka, daleko. Bitna je pesma i to je najvažnije. Daleko, daleko od oka, daleko od srca, ali to ili... Pa nije. Nije dobro. Nije. Kada zna da se to održava, ne mora da bude. Dobro. Ali je...